Ukrajinska narodna priča. Pravda i krivda. Živjela tako dva brata, jedan bogat, a drugi siromah. Jednom se sastanu i stanu razgovarati, pa siromah reče: ma kako teško bilo na svetu, ipak je bolje živjeti držeći se pravde. A bogati će: a gde si našao pravdu? Danas nema pravde na svetu, danas je svuda krivda. Bolje živjeti držeći se krivde. A siromah opet svoje: ne, braco, bolje živjeti s pravdom. Pa će onda bogati: e dobro, hajde da se opkladimo, pa da pitamo ljude. Koga sretnemo, pitaćemo ga, i tako tri puta. Ako kažu po tvome, sve moje dobro bit će tvoje. Ako kažu po mome, onda ću ja sve tvoje dobro uzeti. Siromah reče dobro. Onda pođu putem, idu tako idu, susretnih čovjek, ide s nadnice i oni pitaju: zdravo, dobri čoveče, zdravo. Nešto bismo te pitali, pa pitajte. Kako je bolje živjeti na svetu, po pravdi ili po krivdi? Eh, dobri ljudi, reče čovjek, a gde danas ima pravde? Vidite koliko sam radio, opet ništa nisam zaradio, pa još mi je tih nekoliko groševa gazda zakinuo. Ta nema ti života držeći se pravde, bolje živjeti s krivdom nego s pravdom. No vidiš, braco, reče bogataš, prvi put sam dobio. Rastuži se siromah i oni pođu dalje, sretnu trgovca. Zdravo, poštovani trgovče. Zdravo, nešto bismo vas pitali. Pa pitajte. Kako je bolje živjeti na svetu, po pravdi ili po krivdi? E, dobri ljudi, da zar može čovjek živjeti po pravdi? Kad staneš prodavati, po 100 puta slažeš čoveka i namagačiš ga, a drugče ne možeš prodati. Reče i pođe dalje. I drugi put sam dobio, reče bogataš. A siromah se još više rastuži i pođu dalje. Idu tako, idu i sretnu spahiju. Klanjamo se, vaša milosti. Zdravo. Nešto bismo vas pitali. Pa pitajte. Kako je na svetu bolje živjeti, po pravdi ili po krivdi? O, dobri ljudi, pa gde ima pravde na svetu? Po pravdi nećeš proživjeti. Kad bih ja živo po pravdi, onda i ne doreče, nego pođe dalje. E, brate, reče bogataš, hajdemo kući i daj mi svoje dobro. Ide siroma kući, tuga ga obuzela, odno bogati brat sve njegove siromaške stvari samo mu kuću ostavi. Živi još malo u njoj, veli mu, za sad mi ne treba, a za neko vreme traži drugu. Sedi tako siromah sa svojom porodicom, u kolibi, nikom odiće hleba, a zaraditi nema gde. Velika nerodica bila te godine, trpio siromah, trpio, deca plaču. Uz on varićak, vrstu posude, i pođe bratovom bratu da moli žita. Daj mi, brate, makar mericu najlošijeg brašna ili žita, nemamo šta da jedemo, deca su mi se nadulo od gladi. A on će: daj da ti iskopam okopa, ću ti dati mericu brašna. Mislio siromah, mislio i pristade. Na iskope ga, Bog s tobom, samo da je nešto Hrista radi. Onda bogataš iskopa siromahku, oho, i dade mu mericu plesnjevog brašna, ovaj uzi i odnese kući. Žena kad ga ugleda samo jeknu: šta te snašao, gde ti je oko? Brat mi ga izvadio. I sve joj ispriča, isplakaše se, istužiše, pa življahu s onom brašnom. Posle 7 dana ili malo više, opet nesta hleba, uze siromah varića, pa opet pođe bratu. Daj, brate, malo žita, već je nestalo onog brašna što si mi dao. Kako ću, brate, živjeti na svetu bez očiju? Jedno sam ti oko već dao, smili se i daj mi malo žita onako. Ne dam badava, daj da ti skopam oko, pa uzmi još jedan varićak. Moraju siromah i na to pristati. Na, reče, kopaj. Onda bogati brat uze nož i skopom i drugo oko i naspe mu varićak žita, slepi uze i pođe kući. Držeći se za plotovi, pipujući, pođe on nekako kući, donese žitom. Žena kad ga pogleda, skameni se. Kako ćeš ti, tugo moja, pregolema bez očiju na svetu? Kako bi možda zaradili žita sad? Plače sirotica, ni reči ne može da prozbori. Ne plači, ženo, nisam ja jedini bez vida na svetu, ima mnogo slepih, poput živaju bez očiju. Ubrzo pojedeš i to žito, malo je to varićak, a usta mnogo, čitava porodica. E, ženo, sada više nidem bratu,
Izvedi mi izvan sela pod veliku topolu kraj puta. Tamo mu ostavi preko celog dana, uveče dođi pa mu odvedi kući. Možda će ko proći ili se provozati i dati mi komad hleba. Žena ga odvede i onamo i posadi pod topolu pa se vrati kući. Sedi taj čovjek, po nekomu dade kakvu sitnicu, a evo vidi se iz mrkava, žena se zadržala. Nema je, usta čovjek, htede sam da se vrati kući, a nije ni okrenuo na pravu stranu, pa nije došao kući. Ide on tako, ide, a ni sam ne zna kuda. Najednom čuje šuma nad njim šušti, vidi morat će u šumi noćiti. Pobija se čovjek zveri, pa se nekako u zvere na drvu i sede. Najednom baš u ponoći dolete na to mesto upravo po taj hrast nečista sila i s njom njihov starešina. Taj starešina stadi ispitivati šta je ko učinio. Jedan reče, ja sam učinio da je brat bratu za dve merice žita oči iskopao. Dobro si učinio, ali opet nije najbolje. A zašto? Ako taj slepac umije svoje oči rosom koja se nalazi pod drvetom, progledat će. A ko je za to čuo? Ko zna da treba to učiniti? No šta si ti uradio? A ja sam u jednom selu isušio vodu, ni kapljice nisam ostavio i nose je sada 20 i više milje daleko. Mnogo ljudi tamo umire. Dobro si učinio, ali opet nije najbolje. A zašto? Ako ko odmakne kamen koji leži u obližnjem gradu, poteći će ispod njega voda za cijelo selo. A ko je za to čuo? Ko za to zna i da to tako treba činiti? No šta si ti učinio, upita starešina trećeg. U nekom carstvu ima car jedinicu kćer, a ja sam učinio da oslepi i lekari ne zna da joj pomognu. Dobro si učinio, ali opet nije najbolje. A zašto? Ako joj se nakvase oči tom rosom koja se nalazi pod drvetom, progledat će. A ko je za to čuo i ko zna da to tako treba učiniti? A čovjek sedi na drvetu i sluša sve što oni govore. Kad se oni razleteše, siđe s drveta, nakvase oči tom rosom i progleda. Onda pomisli, a sad ću poći da pomognem ljudima. Nakupi te rosu, tikvu i krene. Primakne se selu u kome nema vode. Gleda, ide starica, nosi vedrice na obramici. On ju se pokloni i reči, daj mi bako da se napijem. E, sinko, ja nosim tu vodu čitav dan, a dok dođem, pola ispljuckam. A porodis imam veliku, propala bez vode. Dok ja dođem u vaše selo, sve ću napojiti. Dade mu ona da se napije i tako se obradio da je poteklo što je noge nosio u selo i ispričala ljudima o tom čoveku. Ljudi veruju i ne veruju, iziđu mu u susret i klanjaju se. Dobri čoveče, spasi nas od ljute smrti. Dobro, samo mi pomozite, vodite me do vašeg obližnjeg grada. Doveli oni njega, uzon tražiti, tražiti, nađe taj kamen. Prionu svi za kamen, dižu ga i pomiču i nezad ga odmaknu. A kad god makoše voda samo pokulje ispod njega, teče li teče, svi izvori jezerca i potoci do vrha se napuniše. Ljudi se vesele, zahvaljuju tom čoveku, pokloniše mu silu novaca i svakog blaga. Sede ona konji od jaše. Jaše i sve ispituje za put u ono carstvo. Ko zna koliko je išao i najzda stiže. Dođe do carskog dvora pa pita sluge. Čuo sam da je bolna kći vašeg cara. Možda će joj izlečiti. Te idi, molim te, nistinski lekari ne mogu da savladaju tu bolest, a ti se nemoj ni pačati u to. Svejedno, vi kažete caru. Oni ne htedoše, on sve navaljuje i ponavlja, samo vi javite. Šta će s njim, javiše. Zove ga car u palatu i pita, ti možeš da izlečiš moju kćer? Mogu, reče on. Ako izlečiš, daću ti sve što god poželiš. Povedu tog čoveka u odre gdje ležela careva kći. Nakvasi čovjek tom rosom oči careve kćeri, te ona progleda. Onda se car tako obraduje da se na to ne da iskazati. Dao mu je toliko blaga da je morao odvesti na nekoliko kola. A žena dotle jaduje sirotu i ne zna gdje joj je muž. Mišljaše da ga više nema, stiže on iznenada lupu u prozor. Otvori ženo. Ona prepozna njegov glas i obraduje se. Istrči, otvori mu, vodi ga u kuću, misli da je slep. Zapali svetlo, veli čovjek. Zapali ona svetlo, pa kad pogleda u njega, pljesno rukama, ima oči. O čuda, kaži mi kako se sve to dogodilo. Čekaj ženo da najprije stvari u kuću unesemo. Kad stadoš unositi, onaj bogati brat nije sada ni sluga ovome.
Tako se oni obogatiše pa lepo žive, a bogati brat saznao za to pa da trče. Kako si brata progledao i obogatio se. On mu ne htede tajiti nego ispriča tako i tako. A bogati brat zažela da stekneš veće bogatstvo. Čim se spusti noć, on se polako došunja u tu šumu, pope se nisto drvo pa sede, a u punoć do vatrene častivi sa svojim starešinom pa vele. Šta je to? Niko to nije slušao, niko nije znao, a slepi brat progledao, voda ispod kamena puštena i carevog će ozdravila. Možda nas ko prisluškuje, hajde da vidimo. Počnu da traže. Popiše se na to drvo, a tu bogataš sedi. Oni ga zgrabe i nastrgnu.